Студент Станковичу, dolazi nam budućnost, Fenjeraši, sticam okolnosti, ali ne smemo da se uspavamo, ne smemo nikog da podcenimo, vi ostalom znate to, vodili ste tu ekipu, eto, nedelja, očekujemo nove bodove, da potvrdimo pobedu, važnu pobedu u Nišu, sve je jasno sa kakvim ambicijama ulazimo, sve osim pobede bi za nas bilo iznenađenje, ali šta vi kažete? Dobar dan pre svega. Pa, naravno, još jedna ekipa iz Niša, budućnost iz Popovca je moj klub u svakom smislu. Naravno da nema nikakvog opuštanja, idemo na pobedu kao i u svakoj utakmici. Što se tiče te ekipe, mi u analizi, kao i uvek, znamo sve o njima, ja znam čak i neke i nešto više o tome. U svakom slučaju, spremni da očekujemo ekipu budućnosti iz Popovca i nema opuštenja, idemo po tri boda. Svi spremni, ekipa, atmosfera je, verujem, odlična, konačno. Onaj pravi radnički, mislim da su se neki kockice posložili sad. Atmosfera je odlična, kad se pobeđuje, atmosfera je dobra. Radimo dobro, vraća se Andrej Blagojević posle lakše povrede. Protekle nedelje je bio malo jači mikrociklus, jedno je vreme, ali svakako smo potpuno spremni za predstojeću utakmicu. Imate li dilemu oko sastava ili se pobednički tim ne... Pa rekao sam, ne vezano na pobednički tim, prosto već u pola mikrociklusa, zbog bilo kakvih nedoumica, mi znamo otprilike sastav, to je skoro pa 100%. Aleksa, ja vam kažem, najteže se dobivaju ovakve utakmice kad se pogleda tabela, budućnost na poslednjem mestu, ali znali su ovde da nas nadigraju neke žestoke pobede, pamtimo budućnosti, verujem da ih vi nećete podceniti da je pobeda jedina opcija. Pa jeste, kao što ste rekli, budućnost iz Popovca trenutno slabo plasirana na tabeli, jedna mlada ekipa koja će ovdje doći sigurno da se natigrava sa nama i da dokaže da ne zaslužuje to mesto na tabeli gde se trenutno nalazi. Na nama je da opravdamo ulogu favorita i da overimo pobedu iz Niša pred našom publikom i nadam se da neće biti problema, s obzirom da smo cele nedelje radili kako treba, atmosfera ekipe je odlična, želimo da stanemo na tom pobedničkom koloseku. I nadam se u sve što bude stručni štab traži od nas, da ćemo da ispoštujemo i da pobedimo utakmicu nedelje. Možemo li da očekamo ovaj sitan vez kao protiv Svilajnca? Igralo se do noge, igrate lepo. Pa iskreno, to je i cilj da igramo lepo, da se pobeđuju utakmice. Radnički uvek gaji takvu lepu igru do noge, ali na kraju krajeva i kad ne može tako, bitno je da bude pobeda. Mi ćemo se truditi u svakoj utakmici da igramo lepo i za oko lepo publici, tako da nadamo se da će toga biti u nedelju. Sad mi novinari volimo da kažemo jednu frazu, najteže dobijati takve utakmice, da li je baš tako ili jednostavno vi svaki meč idete onako korak po korak i prilika da pozovemo i navijače, čini se da se onako stidljivo, ali publika polako vraća protiv Svilajnca, bila dobra atmosfera. Naravno, jeste tako. U nedelju nas očekuje jedna dobra utakmica protiv mlade i dobro organizovane ekipe budućnosti. Atmosfera što se tiče nas, atmosfera u ekipi je sjajna, radimo punom parom i nadamo se da ako svi damo 100% da će bodovi ostati u Pirotu. Podrška nam je jako bitna, tako da ovim putem želim da pozovem navijače da u što većem broju dođu da nas podrže i da se radujemo ovim pobedama. Kad pitam atmosfera, znam što vam kažu trener, uprava, ali vi igrači međusobno pričate, imate to prvo mesto i u mislima i u nogama, u znanju imate, ali nekad nije sve samo na terenu. Pa naravno, jeste tako, nižemo pobede i nadamo se da ćemo ostvariti cilj, a to je više rang. Znači, zagrizli ste. Hvala. Imam jedno tehničko pitanje koje moram da iznesem. U kom svojstvu je ovaj čovjek, je on predstavnik Radničkog ili dopisnik Pirotskih vesti?
Da li je moguće i da li je dozvoljeno Vestradiru klubovima da neko koje je službeno lice piše i za druge nešto, medije? Ništa nisam napisao, evo, možeš da proješ i telefon. I ne razumijem zbog čega je ovde. Evo, to sam samo hteo da pitam. Ništa više. Želim vam uspeh.